Cilj ovog časa je da vas upoznam sa jednostruko spregnutom listom. Jednostruko spregnuta lista predstavlja dinamičku strukturu podataka koja služi za predstavljanje nizova podataka. Podaci u listama se dinamički stvaraju i uništavaju. Nalaze se na proizvoljnim mestima u memoriji i međusobno se povezuju pokazivačima. Pošto se ne zahteva da podaci budu u uzastopnim lokacijama u memoriji, promene u dužini liste, u dužini predstavljenog niza, ne iziskuju velika pomeranja podataka kada je redosled podataka važan. Time se štedi vreme u odnosu na rad sa nizovima podataka. Ovde na slici vidimo jednu listu od 6 elemenata kojima se predstavlja niz celih brojeva. Lista nosi naziv LST i ovde imamo 6 nekih elemenata. Prvo polje je konstantan celobrojni podatak kod svakog elementa, dok je drugo polje pokazivač na sledeći element liste. Kod poslednjeg elementa liste pokazivač je 0, dakle nema pokazivanje na naredni element liste. Za elemente liste u programu postoji samo definicija strukture za njihovo predstavljanje. Elementi liste su u stvari strukture. Ovde imamo jednu strukturu koja je deklarisana kao strukt, elem. Ovde, znači, polje broj predstavlja konstantan podatak u elementu liste, a sled je pokazivač na sledeći element liste. Tip tog elementa je pokazivač na podatke struct element, a to je tip koji se upravo deklariše. Ovo je dozvoljeno zato što u momentu kada pokazivač u jeziku C stigne do deklaracije pokazivača, već zna da je elem identifikator strukture i može da predvidi prostor za smeštanje pokazivača na takve podatke. Treba obratiti pažnju da elem nema status identifikatora, pa moralo je da piše struct elem. Upravo zato u nastavku programa ne bi moglo svaki put da se koriste dve reči za označavanje tipa elemenata liste, zato je opis strukture definisan pomoću typedef, kojom se strukturi pridružuje identifikator elem. Jezik C razlikuje mala i velika slova, pa malo elem i ovo sa velikim E elem su dva različita identifikatora. Ovako uvedeni identifikator elem ima status identifikatora tipa i zbog toga može da se koristi samostalno bez reči struct. Celokupna lista sa prethodne slike prikazana je skalarnim pokazivačem LST. Samo se on definiše statički u vreme pisanja programa naredbom LM pokazivač LST jednako 0, gde početna vrednost 0 označava praznu listu, to jest lista bez ijednog elementa. Pokazivač na početak liste često se naziva i glava liste. Dodavanje novog elementa u listu zahtjeva dodelu prostora za jedan element u dinamičkoj zoni memorije i podešavanje pokazivača. Ako nema dodatnih uslova, novi element može da se dodaje na početak liste odmah iza glave ili na kraju poslednjeg elementa liste. U slučaju uređenih listi, novi element treba da se dodaje tako da se ne naruši uređenost liste. Izostavljanje nepotrebnog elementa zahteva podešavanje pokazivača i oslobađanje prostora u dinamičkoj zoni memorije koji je zauzimao izostavljeni element. Mane rada sa listom su sledeće. Očigledne mane predstavljanja nizova podataka u obliku liste su potreban dodatni memorijski prostor za pokazivače u elementima liste i ograničenje u pristupanju podacima u listi. Njima je moguće pristupiti samo sekvencijalno, duž pokazivača, a ne i po proizvoljnom redosledu. Dakle, moramo da iščitamo kompletnu listu da bismo došli do određenog elementa,
a ne slučajnim izborom odgovarajućeg indeksa. Kao mane nizornih tipova podataka mogu se navesti ograničeni kapaciteti za smeštanje podataka i neefikasnost umetanja novog podatka između dva postojeća podatka ili izbacivanje nepotrebnog podatka iz liste. Kod statičkih nizova, prekoračenje kapaciteta je nepremostiv problem. Kapacitet dinamičkih nizova može da se promeni, ali je to dugotrajni zahvat. Naime, tom prilikom operativni sistem često mora da prenese ceo niz na novo mesto u memoriji, gde postoji dovoljno mesta za povećani niz. Pri umetanju podatka između dva postojeća u nizu, neophodno je pomeriti sve elemente niza od kraja niza do mesta umetanja za po jedno mesto ka kraju niza, da bi se napravilo mesto na ovom podatku. Pri tome može doći do prekoračenja kapaciteta niza. Prednosti liste. Slično ovome, prilikom izbacivanja podataka, potrebno je sve podatke iza izbačenog podatka pomeriti za po jedno mesto ka početku niza, da bi se upražnjeno mesto popunilo. Kod listi nikad se ne javlja potreba za premještanjem postojećih elemenata, niti se ikada postavlja pitanje kapaciteta, zato što predstavljaju dinamičke nizove.